Epidemiološka situacija na teritoriji okruga je nepovoljna, svaka opština, da kažemo, ima neko svoje obeležje, samo da podsjetimo naše gledalce da je u novembru, da su u novembru sve tri opštine našeg okruga uvele vanrednu situaciju. Mi svakodnevno dobijemo podatke iz Zavoda za javno zdravlje, ovo jedno kratko podsjećanje, mada si ti Vanja malo čas i napomenula, čitajući posljednje saopštenje iz Zavoda za javno zdravlje, tokom jučerašnjeg dana još 33 novopotvrđena slučaja je obolevanje od koronavirusa na teritoriji Pirota, 43 kada je okrug u pitanju. Što se tiče broja ljudi u izolaciji, u okrugu 1040 lica je u izolaciji, to su laboratorijski potvrđeni i njihovi kontakti. Ono što je važno da saznamo u narednih minutima je da li Pirot ima elemenata za uvođenje vanredne situacije, to će nam reći gradonačelnik Pirota i komandant gradskog štaba za vanredne situacije, gospodine Vasiću. Vi pratite kompletno sve one parametre koji vam stižu iz zavoda, to su podaci koji stižu iz doma zdravlja, štab je jedno, da kažemo, veliko telo gde imate ljude iz struke, tu ste vi, tu su vaše kolege, kakva je trenutna situacija i ima li elemenata za uvođenje vanredne situacije u Pirotu? Najpre dobro jutro vama i vašim gledalcima i sa željom da se svi osjećamo dobro i da izbegnemo i ovaj talas epidemije koji je evidentno prisutan i u Pirotu. Kao što ste vi pročitali podatke, podaci nisu baš ohrabrujući, jer sve veći broj Piroćanaca ima potvrđen virus i sve više je kontakata. Zbog toga je zaista savet da izbegavamo kontakte u narednom periodu, zbog toga je bio savet i oko slava i ovo će takođe proći ako se budemo pridržavali mera. E sad, da li ćemo uvesti vanrednu situaciju ili ne, ideja je bila da uvedemo vanrednu situaciju da bi deca prešla na online nastavu. To je bio jedan od, da tako kažem, elemenata koji je govorio u prilogu uvođenju vanredne situacije. Pošto je Republički štab, krizni štab, već uveo tu meru da deca pređu na online nastavu, taj argument više nemamo i ja sam za danas u 11 časova zakazao, da tako kažem, uži sastav medicinskog osoblja kriznog štaba, odnosno štaba za vanredne situacije i razmotrit ćemo tu meru. Ne bežimo od toga da uvedemo vanrednu situaciju. Sa druge strane, gledajući malo zakon, ne dobijemo trenutno ništa više ako uvedemo vanrednu situaciju. Nemamo neke mere koje bi mogli da sprovedemo, a koje sada ne možemo da sprovedemo. Tako da ćemo jednostavno analizirati situaciju. Glavna stvar je da mi poštujemo mere. Dakle, mere same po sebi ne rešavaju situaciju. Situaciju i problem rešava poštovanje mera. A to je kao što sada vi i ja nosimo masku, držimo distancu, vodimo higijenu, smanjujemo kontakte, to je rešavanje situacije. Takođe, molim roditelje čije su deca bolesna, zabeležili smo nekoliko takvih slučajeva u proteklom periodu, da ne dovode tu decu u školu ili u vrtić, pre svega možda i u vrtić, iako možda treba da se pomuče da čuvaju tu decu na neki drugi način, ali ih zaista molim, jer smo imali situaciju da se onda druga deca razboljevaju, da šaljemo vaspitačice u izolaciju, da jednostavno jedan po jedan ispadaju iz sistema. Neće imati ko da nas leči, neće imati ko da nam čuva decu, neće imati ko da nam uči decu ako se neodgovorno ponašamo. Za sada pratimo situaciju, dakle ja sam pozvao direktora bolnice, direktora doma zdravlja, ljude iz Zavoda za javno zdravlje, u 11 časova ćemo razmotriti situaciju i vidjet ćemo da li je potrebno ili ćemo pratiti i sačekati još neki dan. To što ste sada napomenuli kada su vrtići i škole u pitanju, to automatski znači da praktično dovođenjem deteta koje možda nema simptome, a nosi virus, stavlja se u rizik i osoblje, tačnije nastavnici, učitelji, profesori. Šta to znači? Znači da praktično nemamo ni dovoljno ljudi s druge strane koji bi uskočili kao zamena, je li tako? Pretpostavljam da i tu imate informacije. Tako je, dakle ako je roditelj bio u kontaktu, ne mora da bude zaražen ili pozitivan, ali ako je bio u kontaktu sa pozitivnom osobom, neka dan, dva, tri, dok se ne pojave simptomi ili dok bude siguran da nema, ne dovodi dete u školu ili u vrtić, jer kažem, onda moramo da stavimo celu grupu u izolaciju, nekoliko vaspitačica u izolaciju, njihove kontakte i to se širi, ali to je potrebno da bi sprečili širenje virusa. Ako nam ispadnu iz sistema vaspitačice, učiteljice, lekari, kažem, ponavljam, neće imati ko da nam uči decu, da nam pazi decu, da nas leči, zbog toga su ove mere zaista neophodne. Imamo virus trenutno svuda i evo u opštini, mi smo takođe preduzeli neke mere, ljudi koji su, da kažem, rizični ili su potvrđeni ili su u kontaktu, mi smo ih poslali na rad od kuće, poslali smo ih u izolaciju,
pravimo organizaciju da nedelju dana što je moguće više ljudi rade od kuće, da sledeću nedelju ovi koji su radili ovde, oni rade od kuće. Pozivamo stranke da u narednih 10-15 dana manje dolaze u opštinu, da naročito poštuju mere. Dakle, da se svi nekih 15-20 dana suzdržimo i budemo maksimalno oprezni i taj talas će proći. I na kraju ovog razgovora još nešto je važno napomenuti, vi ste u kontaktu sa direktorom Doma zdravlja, pretpostavljam da ste možda negdje razgovarali o tome da se ljudima koji čekaju ispred COVID ambulante, velike su gužve posljednjih dana, eto posljednji podatak iz zavoda, 246 ili 7 pregleda u jednom danu, to je veliki broj ljudi koji drži distancu ispred, koji možda i nosi virus, jer svi ti ljudi su otišli zbog, da kažemo, sa određenim simptomima. Da li se pronalazi možda mehanizam da se nađu nove prostorije, da se tim ljudima na neki način olakša sedenje po ovom hladnom vremenu? Preko dana jeste prijetno, ali jutarnje temperature već u minusu. Da, svesni ste od tih problema. Od nekih 20-30 pacijenata dnevno popeli smo se na 250. Mi ćemo danas na štabu za vanrednu situaciju odobriti dodatna sredstva Domu zdravlja da napravi nastrešnicu i da nabavi one grejalice na plin, tako da će se ljudi u narednom periodu osjećati mnogo prijatnije, da tako kažem, ili neće biti toliko hladno. Nadam se da će to samo brzo realizovati, jer mi ćemo obezbediti novac, ali to treba i da se napravi u veoma kratkom roku. Naravno, hvala vam na ovom razgovoru i mi pomno pratimo i dalje sve ono što radi gradski štab. Očekujemo i danas možda neke konkretne, da kažemo, konkretne mere. Čućemo, pretpostavljam, tokom dana šta je ono što ste doneli kao zaključak ili možda novu meru, ako je bude bilo. Pa analizirat ćemo, kažem, danas u 11 sati, uporedit ćemo brojke. Ja svako jutro primam te brojeve u SMS porukom. Noćas u bolnici nije bilo puno pregleda, bilo je svega 9 pregleda na jedan prijem, juče je na primjer bilo 50 pregleda. Daj Bože da je to znak smirivanja, ali kažem, vidjet ćemo pre svega šta kaže direktor Doma zdravlja, direktor bolnice, direktorka Zavoda za javno zdravlje. Oni će predložiti mere, pa vidjet ćemo ako je potrebno uvesti vanrednu situaciju, ako imamo neke nove mere, objavit ćemo, mada ponovo apelujem na ljude da uvođenje novih mera, nema tih mera bezbroj, ne rešava situaciju i problem rešava poštovanje postojećih mera. Hvala vam na razgovor. Hvala vam. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije iz gradskog štaba za vanredne situacije. Gradonačelnik Pirota je malo čas da pomenu u 11 sati zakazana sednica u užem sastavu, a tokom dana dobit ćemo i konkretnije informacije da li se nešto menja, da li će biti uvedena vanredna situacija u Pirotu ili ne.